Meni je ovo sasvim normalno. Ništa novo, ja sam mislio da ćemo ih 5-0 pobiti. Mislim da je Zvezda imala sreće što su samo 4 gola primili. Mislim da smo imali još šansi za gol i ne znam šta reći. Stvarno je lepo proslaviti ovakvu pobedu sa našim navijačima, jer smo odigrali svih 90 minuta onako kako smo se dogovorili sa trenerom. Mislim da je to. Smo ovaj stadion i ovo zatvorili ovde sve. Pokazali smo ko smo i šta smo. Da imamo karakter, da imamo srce koje smo ostavili na terenu. Mislim da je to Crvena Zvezda neko osvoji titulu sad ako hoće. Ako ih nije sramota, naravno. Molim? Što bi bilo sramota? Što bi bilo sramota? Zato što je trebalo boje 0-9. Ali dobro. Ok, sad čekaj, prvo završim, ja nisam završio. Važi, ne možda mi upadaš u reč kad ja pričam. Mislim da je to. Da smo pokazali svima javnošću i da smo prava ekipa sa pravim trenerom, sa pravim rukovodstvom. Eto šta reći drugo. 4-2, sreća. Sreća velika na strani Crvene Zvezde. Meni je malo žao. Evo sad postavite, sad postavite. Ajde postavite opet ako hoćete. Imaš pitanje, Zoki? Ti novina što bi Zvezda bila sramota, bude prvak. Procenite sami, mislim da evo, smehom sve govorim, nema šta više da pričam. 2-4, ovako poniziti Zvezdu na njihovom stadionu, ne sećam se da je bilo koja ekipa. Znači, ne uopšte veći ti derbi, nego bilo koja ekipa. Toliko, nemam šta više da pričam. Lazetić, ovo je bio Smiljanić. Prvo bih iskoristio priliku da čestitam igračima Zvezde na fer i korektnoj utakmici. Mislim da ono što smo najbitnije, što smo ušli u utakmicu hladne glave, sa željom samo da pokažemo ono što mi znamo. Apsolutno i pre utakmice smo pričali da treba samo da igramo našu igru, da pobeda neće doći u pitanje i svaki dogovor koji smo napravili u slačionici ispoštovali smo. Čestitao bih i svim mojim igračima i zahvalio bih se navijačima na fenomenalnoj podršci što nam je bio motiv više da pružimo maksimum. Mi smo bili svesni, znači, da ovi igrači, mnogi igrači nemaju kompleks, ali najbitnije je taj mentalitet koje ima ova grupa. Znači, ne samo da mi da stavim po znacima navoda fudbalski ne poštujemo nikoga, već jednostavno zato što verujemo, znači, u nas. Mi smo došli ovde na Marakanu, znači, da pritisnemo protivnika i da na njegovom terenu odmah pokažemo šta želimo od prvog minuta, i zaista igrači su pokazali, znači, da jedan visok stepen spremnosti psihičke i fizičke, i od prvog minuta smo igrali naš kako smo se dogovorili, taktički mnogo, mnogo dobro i mnogo mnogo smo otežali posao protivnika, smo znali da Zvezda kod svoje kuće nije navikla da neko vrši tako visok presing koji smo mi od prvog momenta radili. Pa ništa, meni je to drago što ste vi primetili to da je na terenu opšte sve više bilo Partizanove dece. Mislim da igrači koji su došli su pokazali da imaju srce, što nam je možda i falilo u nekim utakmicama prethodnim sa Zvezdom. Pokazali smo to u ovoj ekipi. Ja mislim da od 11 igrača možda 2-3 imaju negativan skor u današnjoj ekipi. Tako da eto, pokazali smo da smo prava ekipa, da imamo srca, pogotovo eto ti, da ja bih apelo na te mlade igrače, na nas. Da smo pokazali svima ono što smo pričali, da smo pravi igrači za ovaj klub, volimo iskreno ovaj klub. I eto, ja se nadam da ćemo nastaviti. Ja sam siguran da nikada neću izgubiti, dok budem igrao za Partizan, da neću nikada izgubiti od Zvezde. Mi moramo tu tenziju...